I onda sam počeo jednog, drugog, trećeg, počeli su vodnici da mi traže, počeo sam da dobijam benefite u vojsci zbog toga. Kako su te plaćali? Pa, negde sam, gledaj, ja ipak volim lovu, to je na prvom mestu. Ali, na primer, kad su mi dolazili kuvar, kad je rekao kuvar, brate, tražite neki kuvar, kao. Ja rekao, dovedi ga vamo. Oni kad dovode ga u četu, kao u zatvoru kad smo gledali u onim filmovima, kada onaj boss sedi tamo i oni sad dovode nekog, njih 5, 6 dovode njega pred njega, imao sam taj neki osjećaj. Ja sam dobro dete, ali iskoristio sam taj moment da napravim neku famu oko svega toga. I dovode ga i ja bih hteo to i to da se toveram, ali znaš, nisam nešto pri parama. Ja kažem, pa ništa bato, malo neke konzerve, malo sipa štati, malo više tamo učiniju i sve će biti, rekao, nema problema. Znači, naša četa je imala koliko god hoćeš konzervi, kompota, svega živog. Intendant dođe, istoće tetovažu, nema pare, tuširanje, majice, peškiri, sve živo imaš.